Najviše stanova i kuća bude obijeno u periodu godišnjih odmora i tokom novogodišnjih praznika. Prema nezvaničnim informacijama, u prethodne dve nedelje opljačkano je preko 10 kuća u Staroj Pazovi, jer upravo praznike, kada veliki broj građana negde otputuje i ide u goste, provalnici jedva čekaju. Znakovi poput "čuvaj se opasnog psa" potpuno su bezvredni. Zaključana vrata takođe neće sprečiti lopove da uđu u kuću. Kod pravih lopova to ne predstavlja problem. Nikako ne može, lopov ima ključ valjda za sve brave. On obije i tako su meni obili isto vrata i nema spasa. Mi moramo da pazimo ko nepoznat prolaze, prijavljujemo i malo mora policija malo da vodi više računa o tim. Kud se kreću, šta rade. Ja stvarno ne znam, nisam pametna šta više u ovom današnjem vremenu. Ja sam stavio i ovaj kamere i ogradu sam podigao 2 metra, visi kuću, ne ostavljam nikad samu. Pa ne možemo. Mislim, ne možeš se zaštititi nikako. Ako nešto naume, oni će ju raditi. A dosta ljudi se žalilo ovih dana po Pazovi, čula sam da su imali provale, tako da ja mislim da ne može. Stan mislim da nikad neće biti dovoljno obezbeđen od lopova, jer jednostavno mislim da su oni toliko uvijek napreduju više nego ove mogućnosti koje mi imamo za zaključanje. Kako bi mogli, ne znam. A ko je uspeo da se od lopova zaštiti? Ko je uspeo, da. Ajde. Nema, ja ne znam. Bukvalno, da je ne znam kakav zid, on će se naći pa će preskočiti. Lopovi su čudo. Ja stvarno ne znam. Oni imaju neki svoj poseban zanat koji ne može svako da izuči. Umesto u radosti, mnogi Pazovčani su praznike proveli računajući šta im je iz kuće ukradeno.